To mi je desno, to mi je desno. Jel vodi helikopter? A naš sveć peš na most. Hodi, da ga ne. Baci, če je tjebe? Evo me, momci. Jel treba taj supa još, jel? Hvala. Ja čujem... Ne, izbaci neki drugi. Neki se smiju tamo i ti spiku, rekao, ko se sad smije, ko bude dana boj. Neki manekeni. On je više ne ajziruje opet. Gdje, gdje ste vi jebeš? Dobro smo mi već grid. Jeste, a jeste, hoćete još? A, još malo? Vidj Mire. Miro, Bob gradite. Ne da ga pogazim kutiju. Vidimo, ovo će minobacači, pa gdje su nam minobacači? Ovdje kod mene, dva minobacača. Put saliko sa njim. Ja sad. A? Jedan puca. Vam rekli tamo. Letno mi je sad, pošto nije rekao... Niko. Hvala. Koliko ima da mu caj svog gesta? Prepunjava. Dr. House, požurite, molim vas. Ne, saj, aj sa mnom u skvart ovaj. Koji? Pa ajde ovaj, broj 3. Idemo zajedno, pa ćemo prepljivamo reku, oni imaju firebase i mortare na, evo, 5K5-9. E, Marko, hajde nas vozi u bazu. Ja sve ne moram ja nešto još da uradim za minutu. Ajmo gledaj. Čekaj, uzmem neki kit. Hvala, evo smo što. Ovo je treći rajko tamo i... ne viš, ali še bi možda lopet. Ti ja u motori me poderaš, pič. Brat. Pa u mortari radi. Hej, ja bote, ne može se preći po glasu. Fuck! Ovo je mučo. Ja sam prešao. Bravo.